Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav sekiraši, danas na testu jedan izuzetno brz NVMe SSD. Ne znam zašto sam uradio intro. Hajde malo pričamo generalno gledano o NVMe SSD-ovima. Oni su bili izuzetno skupi u početku, pružali su istini za volju vrhunske performanse, međutim ni operativni sistemi nisu bili spremni, ni softver nije bio spreman i bili su stvar prestiža. Međutim, danas možemo kupiti jedan SX8200 Pro po nekoj ceni od 11.000 nara, pa video sam sve do 20.000, ali ja kažemo za oko 100 eura, to mu je realna cena, za kapacitet od 512 GB. Mi smo na testu dobili 1 terabajt i hajde da prođemo i da pročitamo šta se piše na kutiji. Kaže 3D NAND, dakle 3D čipovi, NVMe u svojoj 1.3 iteraciji, SLC caching, to je dobro, Advanced LDPC, to je manje više sigurnost podataka, ajde to tako nazovemo. Jednostavno, ispravljat će se greške u upisu i u ispisu, odnosno u čitanju i pisanju. I u paketu dobijemo heatsink. Ovo je standardni M2-2280 form factor SSD u svojoj trećoj generaciji, mada smo ga mi testirali na matičnoj ploči koja ima četvrtu generaciju PCI Expressa, što naravno znači da je kompatibilna unazad i ne može nikako da bude usko grlo. Prilikom testa procesor je bio 3900X, to nije toliko bitno, ali eto, čisto znate o kakvoj se mašini radilo. I na kutiji ovdje piše da dobijamo 5 godina garancije na ovaj SSD, što je samo po sebi jedan veliki garant. Pretpostavljam da će ova verzija od 1TB koštati duplo više, tako da za nekih 200 evra dobijemo 1TB ultra brzog storage-a, na kome naravno stavljate vaš operativni sistem, stavljate fajlove koji non stop povlačite, dakle stavljate programe, software i fajlove kojima non stop pristupate. Ono što AData očekuje od ovog SSD-a i ono što vi očekujete da dobijete performanse koje se nalaze na kutiji, što znači da je čitanje do 3500 MB po sekundi i da je pisanje do 3000 MB po sekundi. Naravno, to zavisi od veličine fajlova, ali ovdje pričamo o sekvencijalnim brzinama. E sad, naravno, mi smo koristili razne alate za merenje performansi, takozvane benchmark programe, popularne, manje popularne, Atto Benchmark, Crystalmark, itd., itd. I svi oni manje više pokazuju da su to te neke sekvencijalne brzine koje je AData propisala. Međutim, te sekvencijalne brzine treba uvek uzeti sa zadrškom i to smo 1000 puta do sada ponavljali, ali moramo opet. Da li je to 3500, 3000, 2500 ili 1000, mislim da vam mnogo neće promeniti sudbinu prilikom korištenja SSD-a, jer pričamo o izuzetno brzom prenosu i uopšte ne vidim scenario da li je to video editing, da li je to neko pristupanje bazi, ne znam. Znači, jednostavno ne vidim benefite tih sekvencijalnih brzina. Sve preko 500 MB je ultra brzo. I ovo je lepo kada treba da prikažete SSD u nekoj reklami i kažete 3500 MHz, pardon, megabajta read, 3000 MB write po sekundi. Sjajno! Ali ono što vas treba da zanima, prevashodno su 4K brzine. To su one brzine gdje ovaj SSD zaista sija, pogotovo kada se uzme u obzir kom cenom rangu pripada. To su te brzine. Dakle, gledajte uvijek pod 4K brzine, jer 4K brzine su one brzine koje će vam u realnom radu napraviti, ajde da kažemo, ugođaj i napraviti razliku između ovog SSD-a i običnog SATA 3 SSD-a. Vreme pristupa podacima iscrtavanja, recimo neke stvari u brauzeru, jer browser povlači to sve sa vašeg hard diska, u slučaju ovoga SSD-a sa njega, kako sam okretinski rekao, ali razumeli ste, to su performanse koje treba da vas zanimaju i stvarno je bilo divota i uživali smo u performansama ovog modela. Jednostavno rečeno, ukoliko na njemu instalirate operativni sistem, stavite vaš, recimo, Adobe paket, stavite igre koje non stop pozivate, a cena više nije toliko velika za 1TB ili za 512, što je meni minimalac u mom nekom računaru,
sjajan, sjajan SSD i mislim da bi ga bez problema koristio u svom računaru i iz tog razloga naša topla preporuka i visoko priznanje u vidu X-Diamonda. U kratkim crtama, ukoliko se odlučite za ove SSD, nećete pogrešiti ni jednog momenta, a ono što mi se jako sviđa i što je jedna divna stvar, što u paketu dobijate i ovaj ovde hladnjak. Ok, mislim ovo je parče aluminijuma, ali verujte mi na reč da znači. Da jednostavno znači, super izgleda hladnjak, lepi se jednostavno pute 3M trake, XPG logo, crno je sve, a za vas hardcore entuzijaste, evo vam i fancy fotografija svih čipova, pa možete da proučavate. U kratkim crtama, mikroni su zaduženi za same čipove, odnosno sam kapacitet, za cache čip je zadužen Nanja i kontroler je više nego dovoljno dobar. Pa da ne tupimo mnogo, moje ime je Dule, na X-Forum zateko Animan, a mi se uskoro vidimo neko nove recenzije, klipu, šta god to bilo.